Deri. No. Nisam ja puno uzeo ga danas, eto onaj pravac i ovaj 180 možda. Dosta, slavni vektor 200. Ne, udao, prema Skugrić je manje bilo, udao 200, bilo tačno. Nije. Gdje si Franjcek? Nije on, jel? Da je Bog nam znanje pustit. I ja kažem, nije ovo nas snimamo na žito tam. Jel on ide? A? To čega stavim snimam. Hajde snimi mene sad. Hoće se biti gore? Biće. Drži Bog kad snimam. Vidiš ovo kad budem išao znači zoomira na ti. Zoomiraš, znači i zoomiraj onda vrati. A, spusti, tako... Tako i snima. Sad snima, evo ništa. To, dugo su čuo. Snima karnu moj. Snima. Evo do. Čekaj. Jebi se, pope. Ne može više u žito. Ne možeš. Moca. Ova me bube neki napadaju, jebem. Gdje je konja, de? Ja ne žita ide. Gdje ode gara u pičku mater? Tu kokovica. Ajde jebem. Doveze. Koliki je džip jebem. Šta radi, gledam. I sad ne letiš od ozgor i gotovo. Oho. Sad će biti tu hvala sve. Jebem ti mušce. Moj, ne. Jel on? Pa gdje si iz auta jebem te glupa?
Sad odsumi. Dok još malo priđe. Sad snime. A? Nema goriva. A te ajde id makar o 5, sve. Jerlica. Ajde brže, sam to. Evo ti. Koliko zvoni? Nisam, možda 100. Evo, ukini ovo. Pa vidan svi. Ja imam oni traktor. Izjebam dol, ne mogu, ne znam šta je, ja gledam ovu desnu, ne gledam lijevo. Kak se stopa to? Jel krug, ne? Ne mogu baciti rukavice. Ja, kak se stopa? Ja, krug to. A? Krug, ne znam, stani i